Zdrav ljudi, kako ste mi ljudi, šta mi radite ljudi, evo me ljudi, u šetnji sam još uvijek i tako uživancija ljudi moji, šta bi vam drugo mogu za reći, hvala Bogu kiša ne pada, e sad ćemo vidjeti dokad će tak biti, eto ljudi moji, uživancija kao što rekoh, popio sam bijelu kavicu ljudi moji, idemo još malo prošetat, i nešto večerat, pojest malo i dosta. Kako bi ja rekao, dosta šta više, ne treba više od toga. Tako da eto, šta bi vam mogu još pričati. Nemam šta danas je nešto posebno. Vidimo i danas je neki čudan dan. Vjerujte mi isto. Hvala Bogu pa sam uspio prošetati nekako sad. Kad čovjek nije baš takva mu zima. Tako da eto, ja bi vam snimao ljudi moji. Prirodu, pogledajte ovo zelenilo, još uvijek zelenilo ima, tako da ja bih vam to snimao, ali znate ljudi mi hodaju, ja šećam baš gdje ljudi hodaju, tako da eto, šta mu vam mogu sad reći drugo, večera se utakmica u 21 sat, prema tome bit ću još malo vani, pa ću večerat nešto doma i tak, pogledat utakmicu, možda posle utakmice odigrat sat vremena malo, koju igricu, ali ne dugo, i eto, i spavanje. Tako da, to bi bilo za sad od mene, možda se još javim kojim video, vidjet ću, pa se mi vidimo, neko zadnji Bog čuva, majka Bože, vas i vašu obitelj, do nekog drugog videa, lijep pozdrav, želim vam mira.